Teško je živeti u dijaspori, ne zato što je posao težak, niti zato što su dani dugi. Teško je jer kad si daleko od svega što voliš, a nikada dovoljno blizu onoga što tražiš. Odeš iz svog doma noseći uspomene u koferu i nadu u srcu. Misliš, bit će lakše. Misliš, ako radim, ako se trudim, ako budem dobar čovek, pronaći ću svoje mesto. Ali u tuđini si uvek stranac. Možeš da radiš, da gradiš, da se smeješ, da budeš ljubazan i pošten, ali nikada nećeš biti njihov. Uvek će postojati akcenat, neko pitanje više, neka tišina u kojoj znaš, nisi odavde. A onda se vratiš kući. Dočekate osmeh, zagrljaj, poznati mirisi i ulice. Ali u očima nekih vidiš pitanje koje niko ne izgovara naglas. Ti nisi ovde. Postaneš stranac i tamo gde si rođen. Između dva sveta, bez pravog mesta za odmor. I tada čuješ reči koje bole više nego daljina. Reči onih koji su ostali, hladne i glasne. Pa što nisi ostao kao i mi? Što si otišao? I mi trpimo isto, kao da si izdao, kao da je tvoja borba manje vredna. Kao da si pobegao, ali istina je drugačija. Nisi otišao da pobegneš od života. Otišao si jer si previše voleo, jer si mislio na budućnost, na decu, na njihovo sutra, na mogućnost da dišu slobodnije nego ti. Otišao si jer si želeo više šansi, ne više luksuza, više sigurnosti, ne više komfora. Svaki praznik bez porodice, svaki rođendan preko ekrana, svaki povratak koji traje kratko, a svaki odlazak koji boli dugo. U dijaspori naučiš da ćutiš, da se ne žališ, da nosiš dom u sebi, u jeziku koji govoriš sa decom, u hrani koju spremaš, u običajima koje ne daš da nestanu. Naučiš da pripadaš bez priznanja, da voliš bez potvrde. A dom nikada nisi zaboravio. Nosi ga sa sobom svakog dana, u mislima, u molitvi, u snovima o povratku. Nisi otišao da bi zaboravio odakle si. Otišao si da bi se jednog dana vratio s razlogom. Da tvoje dete ima budućnost, da tvoja porodica može da diše, da borba ima smisao. Dijaspora nije bekstvo, dijaspora je žrtva, tiha, nevidljiva, često neshvaćena. I možda si između dva sveta, možda nigde potpuno svoj, ali si bogat iskustvom, snagom i nadom. Jer dom nije samo mesto, dom je ono zbog čega si izdržao. Ne zaboravite da lajkujete. Napišite mi u komentarima šta biste voljeli da vidite u sledećem videu. I naravno, subscribeujte. Vidimo se. Ostanite uz moj YouTube kanal.